Ćao i dobrodošli u još jednu epizodu Daj vina. Sa mnom danas je jedna prijavljena žena, doktor nauka Danica Kilibarda Jeftić, je li tako? Da nisam pogrešala. Jako je teško najaviti jednu ovakvu svestranu ličnost, to sam je rekla i pre ovog snimanja, obzirom da Danica, osim što je doktorirala na Oksfordu, ona je petostruki šampion latino plesova, priča pet jezika. Radila je za neke od najvećih investicionih banaka kao što su EBRD ili Credit Suisse, o čemu ćemo danas i više pričati. Danice, hvala puno što ste pristali i drago mi je što ćete biti moj današnji gost. Hvala Mašo tebi na pozivu, baš mi je zadovoljstvo. Danice, ja ne znam, teško je sad konstruisati, toliko ima toga, ali ja ću da vas vratim u prošlost i da krenemo uopšte o studijama prava, kako ste odabrali, te neki akademski put gde vas je vodio. Da. Prava su odabrala mene, u stvari u početku je to zaista nekako i bilo nametnuto, jer su mi roditelji pravnici i to nisam želela da studiram. Bila sam vrlo svestrana od toga da sam u srednjoj školi prvo pisala nuklearnu fiziku, pa jer sam želela time da se bavim, pa opet kao poslušno dete roditelji su me prebacili bez mog znanja zaista u drugu gimnaziju, na društveni smer, na novinarski smer, ali moja velika ljubav je bila filozofija, htjela sam to da studiram, ali eto, kažem ponovo, kao poslušno dete upisala sam prava i nije mi taj fakultet bio mio uopšte u početku, iako sam imala sve desetke i sama ne znam kako, nešto što nemaš ljubavi prema nečemu, a toliko dobro naučiš da dobiješ sve desetke. Posle sam zavolala prava, pa mislim da je bila ja na drugoj godini i zaista i dan danas sam zaljubljena u pravne nauke. Pravne nauke su jedna prelepa nauka. Ko zna sa tim da se bavi, ko zaista uđe u suštinu i filozofiju samih prava. Vi ste pored toga završili bogosloviju, je li tako? To je bilo uporedo? To je bilo uporedo, jeste. Ta moja ljubav prema filozofiji se pretočila kao u ljubav i u veru u pravoslavlje, što sam i od uvek i bila verujuća, tako da je to bila neka zamena za filozofiju i drago mi je zbog toga. A kako ste uskladili? Pa samo rad, nema šta, mislim, samo rad, disciplina. Sad bi sigurno mladi studenti pitali, pa kako moguće da budete najbolji student i da stignete sve i još jedan fakultet? Jeste, da. Kako je izgledao jedan dan Danice Kilibarde tada? Tada, da. Ja mislim da sam ja stalno bila zauzeta. Ono što je za pravni fakultet, što je meni olakšavalo, je to da sam vežbala skoro sve predmete, takav je bio sistem na fakultetu. To ti bukvalno onda dođe kao srednja škola, vežbaš neki predmet, pripremaš kolokvijum, dođe ispit, tebi je ostalo još možda 10% gradiva i to savladaš. Nekako vrlo lako mi je išlo učenje na fakultetu. Najduže sam spremala, koliko se sećam, obligacije, to je bilo knjiga zaista od 1200 strana u to vreme, sad je to podeljeno na stvarno i na obligacijono, i to sam spremala najduže 3 nedelje, bukvalno. Sve ostalo sam spremala po nedelju dana, ali naravno, prethodno sam cele godine, jel, ili polugodišta, polusemestra, pripremala taj predmet. Išla sam na Kolarac, tamo sam učila strane jezike, kako završim jedan, tako upišem drugi. Koje sve govorite? Pa dosta njih, engleski, ruski, francuski, italijanski, nemački, španski, malo sam na Oksfordu učila grčki, tako nešto, razumem češki jer sam tamo živjela neko vreme i eto, to bi bilo to. Moj dede je znao 9, tako da nisam ni blizu. Idete tim stopama da ga sustignete svakako. Ali to je talenat, čovjek može, kaže ko je muzikalan, ima blizu apsolutnog sluha, mnogo mu lakše onda idu jezici. Da upija, čak da upija, i do serije gledate, ja mislim jeste, da vero. Jeste, tako da. Tako je bar i meni. Dobro, Danice, kada ste završili pravni fakultet, završili ste kao jedna najboljih u generaciji, je li tako? Kao najbolja. Ok, velika ispravka. Ali zato što postoji, ne, jeste, zato što sam, ne kažem to, ne bi to ni znala, nego postoji diploma, jel, koji sam ja dobila na jednoj svečanosti na Beogradskom univerzitetu kao student generacije pravnog fakulteta. Inače, tu nagradu sam dobila i svake godine, ali posle završenih studija bila je ta svečanost. Koliko čujem, sad imaju i neke nagrade za studenti, to mi je baš drago. U moje vreme je bilo vrlo simbolično, eto ta plaketa koja mi stoji kod kuće i tako. Ali lepo je da neko i tada prepoznavao barem rad i trud.
Kada ste završili pravni fakultet, upisali ste dalje master. Gde? Jeste, u Budimpešti, na Centralnoevropskom univerzitetu. Zašto baš u Budimpešti tada? Pa to je bilo, to je iskreno, to je jedino zašto sam ja tada znala. Ja sam trebala da pripremam svoj CV, neku aplikaciju. Verujte mi da ja nisam tada znala da koristim kompjuter. Trebao da to napišem u Wordu. Mi to nismo imali, jednostavno to su bila takva vremena i meni je mnogo pomogao moj profesor tadašnji sa prava, Stevan Lilić, koji je bio vrlo usmeren tako na svet, na jednu građansku ideju, opciju. Bio vrlo strog profesor i on mi je pomogao da sastavim tu aplikaciju. Ja nisam imala samo pisaću mašinu. Tako neizmjerno sam zahvalna svom profesoru na tom podstreku, na toj veri u mene koji je pokazao. I eto tako, zaista to je bio jedini fakultet koji je nama nekako bio blizu, prijemčiv. Bilo je tada ratno vreme, sve ostalo je bilo zatvoreno za nas i bilo je dobra i u smislu i ponuda, da je bila i stipendija puna i smešta i tako, da je bilo zaista jedno divno iskustvo tamo studirati. Koliko je trajao? Godinu? Godinu dana, da. I nakon toga se dešava jedna ozbiljna institucija, to je Oxford. Jeste, da. Kako? Pa eto tako, isto sam aplicirala, nije mi to nekako bilo dovoljno. Htela sam da idem na dalje usavršavanje, na doktorat i mislila sam prijavit ću se samo na Oxford. Šta mi je to bilo u glavi? Čak ne ni Cambridge, ja sam samo poslala aplikaciju za Oxford. A šta su tada tražili? Tada su tražili, pa ne mogu da se setim šta je tada, znam da sam polagala TOEFL, slala sam im svoje ocene, to sigurno traže da se vidi, slala sam im svoju magistarsku tezu, moje transkripte sa magistrature sa Centralnoevropskog univerziteta i to je bilo to, CV, da li su bile neke preporuke, sigurno je to bilo u nekoj aplikaciji, to je ono čega se sećam da su tražili. I inako je moja magistarska teza bila pisana na engleskom. Tako da je sve to nekako, čitav taj paket koji je zaista bio izuzetan, počeo od ocena i mog proseka na magistarskim studijima i teze koja je vrlo bila dobra pisana. Sad šta ste pisali? Pisala sam Emergency Powers Rule ili vanredno stanje. Ona je objavljena ovde u Arhivu pravnih nauka, ne znam nija koje godine, ali kvalitetan jedan rad. I eto tako, primljena sam na Oxford. Prvo vas prime univerzitet, ali nije to dovoljno, treba da vas prihvati neko i od koleđa, pošto Oxfordski univerzitet jeste, on se sastoji, to je sistem koleđa, univerzitet je samo jedna administrativna zgrada koja sve to reguliše, vi studirate na nekom od koleđa, a na koleđu je bitno, pogotovo za ove istraživačke, magisterske i doktorske studije, da postoji profesor koji je zainteresovan za vaš rad i može da vam bude mentor. Tako, ukoliko ne postoji neko koji je zainteresovan za vašu tezu ili za oblast istraživanja, šta da se radi? Može da vas prihvati univerzitet na osnovu vašeg merituma, ali dalje ne biste prošli. Tako da sam prihvaćena od strane koleđa, Lady Margaret Hall. Tamo sam magistrirala ponovo, takav je bio, tako su me primili, ali onda na nagovor mojih profesora da tu magistarsku tezu proširim u doktorat. Tako sam i doktorirala na Oxfordu. Kako je izgledalo studirati na Oxfordu tih godina? Koje je to bilo iskustvo? Pa divno iskustvo. Studirati uopšte inostranstvo je jako lepo iskustvo za svakoga, a pogotovo na Oxfordu, jer je to i univerzitet i grad jedne neverovatne tradicije. I lepo što je to jedan studentski gradić, znači niste u nekom velikom gradu pa idete na vaš fakultet, nego sve se, čitav život i akademski, društveni se odvija oko studenata, ima puno aktivnosti, nikada ne možete da se osetite da ste sami, iako sam ja recimo tamo bila jedina iz Srbije. Stiže na veslanje, Danice, to svi idu na veslanje. Ne, nisam bila veslačica, ali sam tamo učestvovala u teniskom univerzitetskom timu i u plesačkom. Znači, nađe se čovjek prema svojim, imate društvo poetry, mislim, bukvalno kao iz onog filma. Jeste, that's poetry. Jeste, society. Tako da postoje ti nazvani society, odnosno društva za sve moguće aktivnosti koje možete da zamislite. Veslači su naravno tamo najpoznatija ekipa, kao i na Cambridgeu, ali ja sam učestvovala na tenisu i u plesu, ono što sam već znala pre toga. Tako da je taj društveni život neverovatno zanimljiv.
i specifičan je, tu su i balovi na kraju godine, tu su i svečane večere na koleđima, onda jedva čekate da vas neko sa drugog koleđa pozove kod sebe na svečanu večeru, gde su profesori dolaze u odorama. Tako, mislim, sve izgleda vrlo filmski i vrlo je upečatljivo. A sa druge strane, akademski rad je veoma ozbiljan i zahtevan. I kada branite tezu, vaša teza se pošalje izvan Oksforda, nisu to profesori koji su u Oksfordu, znači treba u okviru Velike Britanije da se oni pronađu profesora koji je u toj oblasti, pošalju doktorat i on nezavisno ništa ne znajući vama čita vaš rad, daje svoje komentare i pristaje da bude jedan od ispitivača ukoliko pristane da bude član komisije pred kojom branite doktorat. Ovo je novo, do sad mi nisu da, to realizio. Da, da, da. Da, jeste imali tremu na odbrani doktorske teze? Pa verovatno ja sam imala tremu, ne mogu sada zaista da se setim, ali vrlo je išlo to lagano. Znate, ipak provedete 3 godine radeći na nečemu, znate vaš rad, znate gde stoji svaka zapeta, a kamoli bilo šta drugo, ali nije to toliko, srećam se da sam imala tremu da će pitati mnoge stvari izvan, da vas stavljaju širi kontekst, što obično i radi, što treba da se radi, nego što vaša teza obuhvata, tako da i to malo izazov, ali uspešno završen, da. Šta se dešava nakon doktorata na Oksfordu? Gde ste onda krenuli dalje? Pa mene su na Oksfordu regrutovali, zaista. Znate, na tim velikim univerzitetima, u stvari ne velikim, nego poznatim i starim, jel, univerzitetima, prestižnim, da kažemo, dolaze najbolje firme iz svih oblasti i regrutuju studente. I onda oni naprave, da ne kažem fair, ali tako neki događaj gde se svi predstave, vi dođete kod njih, date im vaš CV, jel? I oni pogledaju, ocene vas lično, kaže da dođete kod nas na razgovor i tako. I tako je tako bilo i sa mnom. Ko vas je uzeo? Credit Suisse, u to vreme to je bio Credit Suisse First Boston. Da, i radila sam za High Yield Capital Markets, što je izdavanje obveznica u visokorizičnim kompanijama. I u Londonu ili Njujorku prvo? Pa poslali su me u Njujork. Na Wall Street. Jeste, ja sam bila jako nesrećna. To svi kažu. Ali ti kažu koji su na Wall Streetu koji dođu, da je taj život bio nepodnošljiv. Ja, pa ne, ali ja sam mislila se ja nikada neću vratiti, jer ja sam u srednjoj školi, poslednje godine u srednjoj školi bila sam u Americi i nisam želela tamo ponovo da odem. I sećam se sleće avion od JFK, a ja kao neko dete guram nogama dole o pod, neću da sletim, komu kod da mogu da se vratim. Nisam zaista žela da odem tako daleko, jer sam mislila, eto, to je karta u jednom pravcu. Nekako Evropa nam se uvijek čini bliže, bez obzira što se neki ne vrate iz Evrope, ali kao bar sam kući, tu sam na 2 sata. Da. Tako da je to bilo za mene psihički teško. Ali, znači, New York, to je možda najljepši period u mom životu u profesionalnom smislu, ne studentskom, nego u karijernom, eto, tamo što sam provela u New Yorku je zaista neverovatno. Kako izgleda jedan radni dan u Credit Suisse-u? Pa ja sam imala sreću što sam, moje radno vreme je kretalo pre 7, pre nego što se otvori market, ali sam završavala u neko normalno vreme, 6-7 popodne. Što nije tipično za takve kompanije? Pa da, za investicione banke tipično je da dođete možda oko 8 sati i da izađete u 11-12, barem dok ste neki početnik, jel, dok ne dođete na neki direktorski nivo. Tako da sam imala sreće, eto, i nisam morala da radim vikendom jer market tada ne radi. Tako da je lepo bilo u tom smislu da sam imala, ipak veoma dugačko radno vreme, ali znate kako, toliko toga učite, nagrađeni ste za to, znate da ćete kroz 2 godine napredovati, imate tačno plan svoje karijere. I ne samo to, vi nakon svake godine imate plan svog bonusa. Do određenog nivoa, već menadžeri i direktori nemaju ni plan, jer oni mogu da, tu nema više limita, znate. Tako da ste vrlo motivisani, a i posao je jako brz, bukvalno ne znate ni kad vam prođe ceo dan, uvek se nešto dešava na tržištu. Šta su bili vaši glavni zadaci tada? Pa moj glavni, dobro, kao početnik krećete od nule, jel, ali to su neke stvari koje kod nas ne postoje sad na ovom finansijskom tržištu, izdavanje obveznica kao tako, znači te investicione banke deluju kao agenti, da li izdaju recimo akcije ili u ovom slučaju obveznice za neku
kompaniju, prvo morate da istražite to tržište u kojoj industriji pripada ta kompanija pod broj 1. Znači, vrlo blisko da sarađujete sa research departmentom koji svakodnevno vas brifuje, recimo zašto počinje ranije radni dan pre otvaranja marketa, da vas research department brifuje šta se desilo juče ili šta oni misle da će se desiti danas u industriji, u kompanijama koje vi pratite. I u zavisnosti od toga se menjaju cene, traderi znaju kako da postave i tako dalje. Znači, jedan kompleksan suživot na trading floru. Radite finansijske analize, finansijske modelinge, izdajete tender dokumenta. A to sve je bilo u okviru za investicije koje će biti potrebne. Negde u CV-u sam pročitala da ste radili analizu tih javnih sektora. Jeste. I tih supranacionalnih. To sam radila u Londonu kad sam prešla kasnije za London. To je kasnije, da. E, to je taj research department koji... E, to je bilo izazovno za jednu ženu, Danice, tada. Pa tamo, znate kako, vi ne razmišljate. Ili je bila fluktuacija žena? Ne, koliko... bila je ono što je stvar u tom svetu. Vi ni ne znate koliko ste pola, jer to nikog i ne zanima. Tvarno, da. Znači vas su tretirali egal. Egal. To je ono što mi se jako sviđa. Žene su apsolutno jednako zastupljene i apsolutno jednakih mogućnosti kao i muškarci. Uopšte nije bitno. To što sam ja žena, niti mi je davalo neke beneficije, niti mi je oduzimalo, niti sam imala poteškoće zbog toga. Očekuje se od vas isto kao od bilo koga drugog. Mislim, nezavisno od pola, to je uopšte nije gender, kako se kaže, related, nije ne odnosi se na pol uopšte. Iz New Yorka su vas poslali u London? Ja sam tražila da me pošalju u London. Posle koliko vremena? Pa bilo je posle 2 godine, ali iz privatnih razloga, ne iz poslovnih razloga. Sam tražila da me pošalju u London. U to vreme ja sam upoznala mog sadašnjeg supruga. On je... Samo ljubav. Jeste, jer on nije mogao u to vreme da dobije radnu dozvolu, iako je u njegovoj industriji bilo jako puno radnih mjesta, nije mogao da dobije radnu dozvolu za Ameriku. Ma to je sad teško, a ne... Jeste, kamoli u ono vreme. Tako da je dobio, a on je živao u Omanu, ja sam živjela u Njujorku, znači bilo je apsolutno nemoguća priča, činilo nam se kako to sve da se uklopi i tako dalje, oboje smo imali svoje karijere, svoje živote i eto, kad vam je to suđeno i kad Bog tako sve namesti, on je dobio posao u Londonu i ja sam rekla mojoj banci, preselite me u London. Oni su to pristali i tako smo se našli u Londonu. Prelepo. Jeste, prelepo. I koliko godina ste proveli u Londonu? Pa 2 godine. Tad je onda, ne bismo se ni tada vratili, jer i moj suprug isto dugo živeo i u inostranstvu i radio i studirao. Obrazovao se u inostranstvu, ali došle su promene kod nas, 5. oktobar, i mi smo tako bili željni da se vratimo, kao mnogi u to vreme. Ja da sam danas ja mislim da je to tako. Da mnogo naši ljudi... Jel, ne znam. Imamo se da nisam pate toko... da se vrate, ali dalje ostaju tamo negde. Ali kao da su jednom nogom uvijek ovde. Da, uvek to je tako. Teško je preseći sve te korene, što i nemoguće, nekako i nije prirodno. Ja znam par ljudi tako iz tih davnih vremena kad sam ja živjela, koji su ostali i presekli su sve. Nisu nostalgični, čak ni decu ne uče srpski. Znate, jedno totalno odrođivanje od svega. Ali mislim, kogod živi u inostranstvu i pati za nostalgijom. Nije kogod, ali većina ljudi, ta nostalgija nikad ne prestaje. Bez obzira što tamo možda je bolje, prolazite ekonomski, socijalno, sve vam je potaman i konfornije, ali osjećaj pripadnosti i žala za kućom nikad ne prolazi. Te tako nije prošla ni vas, pa ste cijeli vratili. Ne, mi smo se vratili, jedva smo čekali da dođemo, mislili smo, imali smo velike nade, s velikim entuzijazmom smo se vratili. Kako je izgledao povratak posle tako jednog bogatog iskustva i karijernog nečega što ga nema ni kod nas? Jeste, nismo se vratili grlom u jagode, uslovno rečeno, jer tada je Evropska banka otvorila kancelariju, spremala se da otvori kancelariju u Srbiji, tada je Srbija postala član Evropske banke i ja sam otišla u London, u stvari pozvala sam, našla sam tamo broj, nije to ni bitno, i rekla sam, ja sam čovjek za vas, pošaljite me za Beograd. Tako je bilo. Dokaz da treba kucati na vrata, ne čekati da se samo otvore. I ja zaista nisu našli boljeg čoveka od mene. Em što sam bila iz ove zemlje, em sam iz industrije, znam materiju, znam jezik, tako da su me poslali
kao ekspata za Beograd i tu sam radila u Evropskoj banci za obnovu i razvoj. Ne znam da li bi se vratila bez posla, jer znala sam da za, i moj suprug se vratio sa poslom, da za nas tu ne bi bilo, znači ne možete baš pogaziti sve što ste toliko ulagali. Da, tako da se i to namestilo na dobro u tom slučaju. I šta ste radili u okviru Evropske banke za obnovu i razvoj? Puno sam radila. Bila sam tamo što se zove principal banker, jeli, kao zamenik direktora za banku. Radila sam u javnom i privatnom sektoru, finansirala sve moguće projekte, energetika, železnica, municipal, aerodrome, Most na Adi. Most na Adi je moj projekat, jedan od... to je ovako, baš sam ponosna na to. Privatni sektor, mnogo kompanija, masa ljudi. Bila sam portfolio manager, mislim da smo bili u to vreme možda milijarde i po eura je bilo moj portfolio. I tako, to je vrlo kompleksan posao, dosta različit od ono što sam radila u Credit Suisse-u, jer je bankar u Evropskoj banci zadužen i za pronalaženje projekata, jel, i za vođenje i za monitoring. Sa te strane kao bankarske vrlo je kompleksan, a onda ima i dodatnih zaduženja koje su vrlo interesantni i meni su jako prijeli. Imate tu jedan policy dialog koji se uvek dialog o, da ne kažem, politici, ali o strategiji. Dogovarate se sa vladom, sa resornim ministarstvom ukoliko je neki državni projekat u pitanju, ili državni sovereign projekat, znači sa državnom garancijom, na to mislim. Tako da ste uvek u kontaktu sa vladom te zemlje, u ovom slučaju sa Srbijom, a ja sam bila zadužena i za Crnu Goru, sa resornim ministarstvima, sa drugim multilateralnim organizacijama, sa drugim donatorima. Radite na marketinškoj strategiji, predstavljate banku na konferencijama. Jedan božanstven posao. Koliko godina ste ostali u EBRD? U EBRD, mislim, 6-7 godina, da. I u kom trenutku, pošto ste vi majka, ja moram da napomenem, ali tri dečaka, da. Momka sada već, da. Jeste tada bili u tom momentu sa svom tom karijerom, imali veće decu i koliko... Da. Je li to bilo, mislim, kako ste žonglirali sa ulogama? Da, pa znate kako, ne znam, kako morate. Čak smo mi u to vreme, Evropska banka, mi nismo ni potpadali pod naše zakone. Tako da ja nisam imala naše ni trudničko ni porodiljsko, jer sam radila do 2 nedelje pred porođaja. Imala sam 3 meseca porodiljsko i posle toga sam imala još mesec dana da radim skraćeno, posle toga full, kao američki sistem. Pa kako ste izdržali, Dani? Pa ne znam, evo me živo zdravo se. Ali... Da, jeste, sad kad pomislim, nije to fair za mlade majke, vrlo je izazovno. Da li mislite da žene moraju da žrtvuju nekada jedno zarad drugog, tu ulogu majke zarad karijere? Ne znam, ja sam to iskombinovala, znate, ništa nije falilo ni moje deci, kad one pare, mislim, ne znam, ne mogu tako da kažem da se mora se žrtvuje, ne mora ništa da se žrtvuje, sve zavisi šta žena ili čovjek hoće u svom životu. Ako želite jedno i drugo, postići ćete jedno i drugo. Ako vas ispunjava sve, postići ćete sve što želite. Ako ne, vrlo je lako odustati i kaže nemam više vremena, snage i tako dalje. I nakon tih 6 godina, šta se onda dešava nakon EBRD-a? Onda sam otišla u profesuru. Na Singidunum? Da, na Singidunum sam otišla. Singidunum, tam predavala sam na Singidunumu i na Singidunum je tada imao kolaboraciju sa američkim univerzitetom, Lincoln univerzitetom, oni su imali svoj program i master studija i osnovnih studija i ja sam vodila taj zajednički program za Singidunum i predavala sam 2 predmeta na engleskom i predavala sam 2 predmeta na srpskom na Singidunum, na pravnom fakultetu Singidunuma. Kako se nikad niste vratili na matični fakultet da predajete? To sigurno da je bilo možda u nekom trenutku. Bilo je, oni su mene, jeste, zvali su me dok sam bila na Oxfordu. Meni je to bila prva želja kad sam ja studirala, samo da me prime, pravim da ja postavim se i sednem, to je bilo kao da sam osvojila Mount Everest, verovatno. I bilo je tu neke naznake sa nekim profesorima sa kojima sam ja jako se lepo i slagala i sarađivala.
i neki, da ne mogu kažem, prećutni dogovor bio kad završim sa Oxfordom da ću se vratiti, da će me čekati mesto, ali to više nije bio moj svet. Pa posle takvih iskustava u njoj jeste, ja ono, bukvalno da sam se okrenula, ja više nisam mogla da vidim gde je taj pravni. A delovao mi je nekad kao najveća kuća na svetu. Da. Tako da, eto, nešto prerastete. Da, pa dobro. A recite mi, kad ste za neki period, koliko je bilo godina da ste predavali na Singidunumu? Bilo je, mislim, 2 godine davno. I onda ste se opet vratili u jeste, znate kako, mislim, ipak rad na, nije to samo rad na fakultetu da predajete, da ocenjujete, da sastavljate seminarske, da zadaje i tako dalje, nego se traži istraživački rad. Tako da, ali to ja više nisam imala želje za tim. Ako hoćete da se ozbiljno bavite profesurom i akademijom kao tako, morate da budete prisutni u akademskim krugovima, morate da budete citirani, morate da predajete svoje radove, da ste na konferencijama, da izdajete da, pa, i tako dalje. Znači da doprinosite toj nauci, inače zašto ste profesor? Jeste. Nema svrhe, onda obesmišljava se sve. Tako da nisam bila spremna, mislim, to više nije bio deo mog interesovanja, apsolutno. Jeste odlučili da se vratite u neke slične vode kao pa jeste, u neke korporativne vode, tu je bila ponuda od jedne indijske kompanije, koja je zaista vodeća u Maleziji i u Indiji, proširivali su svoje delovanje u Evropi, tako da sam, eto, dobar sam fit za njih predstavljala, poznajući ove prilike i opet bivajući u industriji i tako dalje. Jesi dalje tu? Pa jesam, da, ali nisam više angažirana da moram svaki dan da idem u kancelariju. Kad imaju projekte, ja im budem na projektu kao konsultant. Tako da to sada meni najviše odgovara. Ne bih mogla da sedim negde ponovo od 9 do 5 ili kao u Njujorku od 7 do 7. Jeste. I kako vam prija sada ovaj život? Da je to ono o čemu ste uvek maštali? Jer neko delujete mi kao da ste se penzionisali prerano, da ga uživate baš. Ne, pa uopšte se nisam penzionisala, imam puno mojih aktivnosti, svojih ličnih. Postala sam i preduzetnica u tome da sam startovala svoju modnu liniju. Time se bavim, išla sam u školu crtanja i slikanja i to me ispunjava. Znači, radim stvari koje ja želim, a nisam se penzionisala u kom smislu, što ne primam platu svakog dana, to mi ni ne treba, radim stvari koje ja želim. Šta biste rekli, šta je ključ da živite život punim plućima? Te plešete, pa pole dancing, pa jezici, ne znam, putovanja, sve nekako deluje da baš lako stižete. Šta biste vi poručili ženama? Jer nekako žene u nekom trenutku kada dobiju decu, baš sam ovde primetila, na Balkanu se učauri zatvor. I odjednom to postaje niko svet i sve te neke aktivnosti stave sa strane. Da, pa nažalost, verovatno je tako, mislim, ne znam, treba imati elan vital, jel? Treba imati uvek želju za životom i proširivati svoje interesovanja, jer što više znate, više stvari znate, želeć ćete još više da znate, jer tome nema kraja, to je kao kad ste žedni i ta želj za znanjem i novim iskustvima ne može da se utaži sa jednom čašom, znači uvek ćete tražiti još i još, što više proširujete sebi i granice vaše ličnosti su veće. Ne možete se zadovoljiti sa onim malim što je nekada bilo. Sa vama od pre 10-15 godina. Vi ste se proširili, vi ste veći. Znate, kao sada hoćete u neke male cipele da uđete. Ne, to je nemoguće. A šta je bio vaš pokretač da nikad nestanete? Ja nekako kad god vas vidim, kažem, kada ova žena ima vremena za sve? Da, ja uopšte sebe ne pitam to kao kako ja stižem, jer ja vidim da sve stižem, niti pomislim, neću ovo stići. Koji je vaš mindset? Čisto ovako da ponavite. Ja sam veliki ratnik i vojnik, disciplina, veliki rad, veliki trud u svemu. Da. Ono što često ljudi misle da pada s neba. To ništa ne pada sa neba, to je samo veliki rad. Jeste. Nikome ništa ne pada sa neba što je nešto stekao. Može da padne sa neba, a ni to nije padne, mi dobijemo talente od Gospoda Boga kad smo rođeni. Ali šta će vam talenat ako ne radite na njemu? Možete lako i da ga zakopate u zemlju. Znate, ko na priči iz Novog Zaveta, otac otišao na put i dao sinovima talante. To su novci, jel? U prenosnom značinu talenti. I ovaj najstari ih je zakopao u zemlju, ovaj srednji, ne znam ni ja šta je uradio. Najmlađi je otišao i umnožio ih. I otac je samo njega pohvalio.
Jer šta će nama talenti ako ih umnožavamo i ne radimo na njim? Samo to može da vam padne sa neba, uzad dobijete dar od Boga. A šta ćete vi raditi sa tim? To je apsolutno vama. Da li ćete biti najstariji sin ili onaj najmlađi? Zavisi od vas. A koliko vam je teško da, ne znam, da ispratite decu danas, da ih vaspitate, da im neke vrednosti prenesete? Mm-hmm. Kako ih usmeravate vi u vašem životu? Pa, znate kako, to vam sve nešto dođe, iz vas izlazi. Jeste im inspiracija, sigurno jeste. A, sigurno. Ja sam, mislim, i on mi to i kažu i tako, i drago mi je zbog toga. Ipak imaju na koga da se ugledaju, i na supruga i na mene. Usmeravam ih onako kao po mojem sistemu vrednosti, života, morala, etike, svega što ja imam inherentno u meni. Pa vidjet ćemo kakvi će ispasti. Odnedavno ste postali TikTokerka, što mi je mnogo drago. Pa da, eto, i to će da mi stoji u CV-u. Ali ne, to je stvarno neverovatno danas, da od svega što ste postali sad ste napravili boom na TikToku. Izgleda, ne izgleda, nego jeste 100%. Da. Meni kad ste iskočili na TikToku, kažem, ova žena, kad stiže da edituje video. To je tek lako. Da. Kako vam je sad iskustvo sa mrežama? Krenuli ste i na i tu da se pojavljujete, je li vam naporno? Kako je to iskustvo? Obzirom da su vi ona, mislim, starija generacija, drugačije, da, to nekada da, tako izgledalo. To je baš super, jer biti starija generacija ne znači da treba da trunete u vašem stanu i da ne radite ništa, da gledate serije ili šta već radi starija generacija. Ja sigurno nisam pripadnik ili prototip te starije generacije. Sigurno treniram više i od mnogih mlađih ljudi, ali evo i ove društvene mreže, to je super izazov i super interesantno. Kao što sam malo prekao, proširujte svoje interesovanje, probajte, evo se dopada, ako ti se dopada, kreni u nešto drugo, mislim, nebitno je u šta, važno da tebe to ispunjava, da te čini srećnim, zadovoljnim, i eto, da li je to neki uspeh, to je sve tako nebitno i irelevantno. Uspeh su mnoge stvari u životu. I šta je za vas uspeh, Danica? Pa, za meni je uspeh što moja porodica, što sam se ostvarila u toj ulozi i jedna zdrava porodica. Uspeh je što se ja osjećam, što sam zdrava. Uspeh je što se osjećam srećnom i ispunjenom, što su zdravi moji ljudi koje ja volim. To je za mene uspeh. Šta biste rekli mladim devojkama, pogotovo i ženama, da li se ikada upuštaju u neke vode te karijerne koje ste vi, u kojima ste vi bili, tipa to bankarstvo, investicije i ostalo, da li mislite da bi tako nešto trebali ili da budu preduzetnice, koji bi savjete dali njima? Da, ja sam probala jedno i drugo. Teško je biti preduzetnica, ja sam sada preduzetnica u neku ruku, ali isto tako i zadovoljavajuće. Ali opet, zavisi kako ko voli. Da mi je neko ponudio tada, kad sam bila mlađa, da budem preduzetnica, mislim da bi mi bilo dosta strah da uđem u to. Ne bih imala ni ideju čime da se bavim u to vreme. Ja sam imala svoj karijerni put iscrtan kao vojnik u vojsci. Znala sam jednog dana ću doći do generala. I tako, lako je slediti te korake u nekom korporativnom svetu kad imate sledeći korak, ok, ovaj kamen koji ću na sledeći da kročim i tako dalje. U svetu preduzetništva je malo drugačije, nemate te, jel? Stojite na jednom i gledate, ako izgradite onaj sledeći. Da li će i ovaj kamiček na kom stoji da mi se izmakne ispod nogu? Ne znam, ali opet, koji umetnik, on ne može da živi u korporativnom svetu. Ja imam i to umetničke duše u sebi vrlo puno i te korporativne. Ne bih znala da kažem, svako ima svoj put. U ostalom, kako vam srce kaže, šta da preduzmete u tom periodu vašeg života, to uradite. I to je zaista, i čovjek se sam menja. Evo, ja sam se sama promenila. Ranije ne bih mogla da zamislim da radim neke stvari što sada radim. I obrnuto, neko može tako dalje. Tako da nema generalnog savjeta, slušajte sebe i verujte u sebe. Verujte u sebe, to je isto jako teška stvar da se postigne. Neko pitanje jeste, da li ste ikada poželi što ste ostali na Balkanu, da li, pošto nekako vaš set veština i svega što ste vi postigli akademski, karijerno, pa rekli bismo da nije inicijalno za Balkan. Negde drugo možda više pripadate, biste možda više bili nagrađeni za tako nešto. Da li ste ikada se pokajali što ste ovde ostali sa porodicom i... Da, nažalost, moram da kažem iskreno da ja ne volim što živim ovde.
ja imam svoj mikrosvet i jedini način da opstane čovjek. Da. Ja sam nekako evo, čitav moj život, to je bio jedan kratak period, eto kad smo se vratili pa je bilo te nade, u stvari ja sam čitav život jedan politički protivnik ovog sistema, iako nisam član ni jedne stranke, partije, niti bih bila, nisam nikada bila politički angažovana, ali ovaj sistem, ja ne pripadam ovom sistemu, političkom sistemu, iako sam recimo i ono što sam ja želela da budem ombudsman, to je mene jako inspirisalo, ali gde da budete ombudsman, u ovoj zemlji, mislim. Tako da jeste, nisam srećna ovde, nisam srećna što živim ovde i eto, ovaj politički sistem je represivan. Da ne ulazimo sada, da ne demo to na ovoj emisiji drugačije nego što treba, ali to su moja ovako intimna mišljenja. Da li ćete otići? Ne, nemam sada gde da odem, mislim, previše, ne. A deca? Pa deca, da, eto, moj srednji sin studira u inostranstvu, išli su tako na školovanja, kurseve jezika, to bih svakome preporučila mladim ljudima da putuju u zavisnosti od mogućnosti, ali da uvek nekako se trude da nađu minimalan budžet, ako treba i da uštede, ali da odu nedelju dana, bilo koliko i bilo u kakvom aranžmanu, da vide sveta, da vide druge kulture, jer to je ono što ih obogaćuje, to je ono što im otvara vidike, postaju drugi ljudi. Danice, hvala vam puno na svemu što ste ispričali u ovoj emisiji. Imate li jednu onako inspirativnu poruku za kraj da poručite gledalacima? Inspirativno. Nešto onako iz srca. Samo hrabro i samo jako. Dobro, hvala vam puno. Hvala tebi, Maša.